I ćao svima, ja sam Romki, dobrodošli u novi video klip na Tiltproof kanalu. Ja ću umjesto Wundera biti mnogo bolji voditelj, odmah tako da kažem, to bolji mi je slučajno izletalo, a nema veze. Tu je sa mnom Vrhovac i nas dvojica, danas radimo This or That kviz, kao, to je isto neki dio kviza, tako da ga, nije kviz nego emisija jedna. Imali smo i prošle godine ovo, imat ćemo i ove godine i sa novim igračima, tako da prvi ćemo biti Vrhovac i ja. I prvo pitanje, Vrhovac, jeste ovo nešto kažeš? Da, možda ti nije slučajno izletelo, možda je to fakt. Aha, pa činjenice uvijek izađu na površinu, onako, samo se isplivaju gore. Ništa, prvo pitanje, Vrhovac, CT ili T strana? Pa ja bi izabrao, brate, CT stranu, brate, mnogo je lakše. CT stranu? Ajde iz početka! Izabrao bi CT stranu, po meni je mnogo bolji posao čuvati sajt nego napadati isti. Mnogo jednostavnije i veća sa prednost u tom momentu. Ja ne znam, meni je uvijek bilo bolje da napadam, nekako se mnogo bolje osjećam, brate. Mogu kupiti kalaš koji je dosta jeftiniji, napadnem lepo, jedan metak glava, brate. Znaš ono kada sam izlazio sajt, ne, to s tobom igrao, jesam na Miražu. To obožavam, na kešu obožavam. Na rampi? Da, rampu kad izletim, kad nabijem 3 glave, nema lepšeg osjećaja. Ti čuvaš, brate, nekada se smoriš, ti čuvaš sve vreme ugo, ovako izgubiš koncentraciju i ode sve. To mene nervira. Fun fact, više volim Emaru, brate. Dobro, a to loši igrači obično više vole Emaru. Fair enough. Ništa, drugo pitanje je karambit ili butterfly knife? U mom slučaju, brate, butterfly knife je no-brainer, brate. Ne treba neki mozak da bi izabrao butterfly, brate. Kakve sve stvari možda radiš s njim po rukama? Ja ne znam, ja se sa tom ništa neću složiti danas. Jeste, butterfly je ono postao sada zbog kutije u kojoj se nalazi, dosta skuplji, ređi, skuplje zato što je redak jako, ali ja bi u oba izabrao karambit. Meni je karambit od samog početka predobar nož, nekako onako krivo malo nabadaš, animacija mi je lepo. Butterfly također ima lepo, ova dva noža su definitivno najbolja. Karambit je počeo da menja onaj, kako se zove onaj novi nož? Talon je počeo da menja karambit dosta i sa animacijom i po izgledu, mada opet bi karambit izabrao. Talon mi čak malo lepši od karambita obično. Treće pitanje, da li bi ti više voleo Nuke ili Mirage, sad da moraš da biraš da igraš, brate? Nije ti to treće pitanje. Inferno ili Mirage? Da li ti bi sad u ovom momentu više voleo da igraš Inferno ili Mirage? Jako teško pitanje. Inferno sam počeo sve više i više da mrzim. Što zbog Nemesisa i njegovih flasheva, što inače zato što je uska mapa, tako da ja sam generalno pucač, tako da idem ka Miražu, više volim Miraž. Dobro, imaš nešto što ti misliš da je tako, ja bi iskreno više voleo da igram Inferno. Zbog tog fajta po banani tražim malo više da se uključe moždanih ćelija nego Miraž baš. Tako da, eto. Šta ti onda radiš tamo, brate? Uzimam bananu. Šta ti uključuješ crniti ako trebaju moždane ćelije? Šalim se, pa ne znam, meni je ono Miraž mnogo bolji, ali generalno ove dve mape mi nisu najbolje mape, tako da neću kod Miraž je sad počeo, svako drugi igra Miraž mapu, svako drugi se tamo nešto pravi pameta, što i na Inferno isto tako i na Miražu, tako da generalno ne volim te default mape više. Počeo sam da ih mrzim. Ali u ovom slučaju biram Miraž. Koji je po tebi možda bolji igrač, Simple ili Zaiwu? Ja mislim da tu ono, da će svi da se slože sa mnom da je Simple generalno najbolji igrač, ja ne znam. S početka. Ajde probam pročitati. Ne snimam ja, vrat. Ali dobro. Koji je po tebi bolji igrač, Simple ili Zaiwu? Ne mora da znači u ovom momentu, koji misliš da će biti bolji u svom prime time-u? Pa mislim da je generalno Simple dosta bolji trenutno od Zaiwua, jer videli smo koliko Navi dominira u posljednje vreme, tako da mislim da će i Simple biti najbolji igrač za narednu godinu. Što se tiče prethodnih godina, Zaiwu je bio prvi, ali opet nije njemu Simple puno bežao i Simple imao mnogo teži put ka tome što je Zaiwu osvojio. Mislim da je Zaiwu imao dosta dobre saigrače u tom momentu.
Te nije morao toliko ko Simple da se muči da ima po 80 kilova da bi dobio neki meč. Ti? Pa ja bi izabrao Zaevua, ali ja to gledam ovako. Ko će imati bolji prime time? Simple i Zaevu su tu negde, Simple je trenutno bolji od njega. Ali Zaevo je mnogo mlađi, imat će mnogo vremena i tek će da uđe, ja mislim, u taj prime time gdje će možda biti bolji, brate, od Simpla. Koliko si Zaevo ima godina? Zaevo ima od 19 ili 20 godina. 19 mislim. On ako ima 19, ja imam 13 godina, svega mi ono. Mislim, Simple je stariji od mene godinu dana, dve, tako nešto. A dobro, brate, za Zaevo vas ima neke niske. Ko je po tebi bolja mapa? Nuke ili Train? Brate, možda pitamo koja je gora, bilo bi jednostavnije. Nije, dobre su mape, realno dobre su mape obe. Realno više volim Nuke od igram od Traina, pogotovo eto sad Train nije više ni u map poolu, pa bi uzeo Nuke, da je možda pitanje Nuke ili Ancient, uzeo bi Ancient, brate. Ja bi Ancient odabro pre nego obe ove mape, ali ajde, s obzirom da imamo Nuke ili Train, zato što kada sam na Nuke na te strani, što volim da budem, ja ne mogu da izađem aside. Znači, mene toliko glava boli što ja moram ovako gore da gledam i da sa svih strana mi izlaze ljudi od ozgo da mi bleju onako. A kada sam ja cijete strana i kada ja zapravo čuvam ugao, znaš koliko mi je lakše da ja ovako gore, ne znam, to je verovatno osjećaj što sam neki period igrao Fortnite, pa uvijek je lakše biti na visini i pucati ljude na dole, ali tako da Train igrao. Pa igrao sam jedno vreme Fortnite, šta, ko nije igrao, ko nije probao Fortnite, svi su probali Fortnite. Dobro, probao sam ga ja, vrata, ga nisam igrao toliko, igrao sam 3 game-a možda. I sada jedno zanimljivo pitanje. Niko ili Hunter, dva brata? Niko ili Hunter, možda bi uzeo Huntera. Hunter se probio, brate, kasnije, probio se mnogo više s našim ekipama, igrao s našim ljudima, malo više naši ljudi, ja mislim da imaju empatije prema njemu zbog toga. Oboje su sigurno vrhunski igrači i prosto ne biram ih po tome, brate, ko je bolji, biram ih po tome ko možda ima bolji storyline do tog probijanja dotle. I po meni je to mnogo više Hunter koji je morao da igra s našim igračima, pa se menjali kroz ekipu Jazar i takvi igrači, dovodili su se Srbi koji igraju i u Francuskoj i u Švedskoj, probavalo se svašta nešto, tako da to mi je možda malo bolji storyline. Pa jeste, sad pa i po kvalitetu igranja u posljednje vreme tu su negde. Ne beži niko mnogo Hunteru, ali generalno niko ima mnogo bolje highlightove u celoj istoriji svoje igre i karijere. Tako da u ovom momentu ću odabrati Nika, tako da ti ja generalno se do sada nigdje nismo složili. Nećemo ni sada, biram Nika u ovom momentu i nemam više šta da dodam, mislim da si ti sve dodao. Pazi ovo pitanje sada. Dobar skin ili dobar skill? Pa ja ne znam, tu ćemo jedino da se složimo. Aj u isto vreme da kažemo. Ajde. Ajde, 3, 4, sad. Dobar skin. Dobar skill, Skin, brate, šta će ti skill? Pa ti ako imaš skin od 10.000... Šalim se, skill sam teo ja da kažem, nego sam teo namjerno da bi ispalo da se kao ne slažemo. Ali mislim da bi svi želeli, jer sa skillom vi ćete dobiti skinove. To je sigurno, igrat ćete na nekim sajtovima, zaradit ćete neke pare i dobit ćete dobre skinove. Sad ja ne znam na koje su oni skinove ovdje mislili, možda su i mislili na neke ono... od $150,000 skinove. Možda bi razmislio, šalim se. Ali ko mene zna da imam možda 3 ili 4 skinove u inventaru, imam one agente, eto to imam, to volim. Ali skinove nemam, ja imam par skinove za kojih imam neku priču, ovako imam i duže vremena. Moj kalaš, onaj Emerald Principe i tako se tako čita, brate, ima možda već 2,5 godine, brate, koristim ga baš odavno, brate. Ima Getartov potpis na sebi i Nipov potpis sa Faceit Majora, tako da eto, ali to je jedini skin koji bi možda onako rekao skin, a ne skill, ali sve ostali skinovi, brate, ne, to me ne zanima. Više volim default, vanila stvari da budu, brate. Pa ja nije da volim default, volim skinove, ali nisu mi nešto primetni u igri. Mogu sada da ono... Spectatorom lika koji ima nož od
2000 evra i rukavice. Ja rukavice prvo neću ih uopšte nije primetiti. Nož ću skontati, ono, kad mi bude neko napisao u chatu, vidi kao kakav nož ima. Ovako, bukvalno ću gledati da reši rundu, to je i ništa više. Sljedeće pitanje, Sergej ili Wunder? ću ovdje morati da uzem Sergeja, zna Sergej zašto. Tako da eto, uzet ću Sergeja, Wunder je isto dobar jako, vrate, i ti ćeš vratno uzeti Wundera. Prosto, ja sam se mnogo više puta čuo sa Sergejem, vrate, kada je bila neka falinka oko nečega i valjda sam mnogo više pričao sa njim. Ti si komentarisao sa Wunderom i tako. Ma ja jesam komentarisao sa Wunderom, a ne znam kako da ti kažem. Hvala ti Sergej, brate, biram Sergeja u ovom momentu, zato što čovjek realno je prvi koji mi pita me za adresu, pita me za sve i samo pošalje novac. Šalim se. Inače, pa dobro, generalno sam upoznao se sa Sergejom, u početku sam više komunicirao sa njim, na kraju sam sada više sa Wunderom, tako da biram Wundera, izvini Sergej. Šta da ti kažem, biram Wundera. Ovo posljednje pitanje, ja ne mogu da verujem šta ja čitam. Alajte. Defuzero ili esport novke? Defuzero ili esport novke, vrati. Ja bi odabrao esport novke. Zamisli da smo Zaku pobedili pod imenom esport novke, druže. Još bi više imao razloga da se ubije, vrati. Ekipa! Pobedite ekipa s imenom esport novke, vrati. To ti je šok, mama, možeš više škanter celog života, vrati. Ja ću odabrati Defuzero s razlogom, zato što smo zamerili da ne bi ajde imalo toliko uticaj zbog mog imena na YouTube-u i sve to, da odvojim te dve stvari. Svakako, one su marketinški spojene, ali zato i biram Defuzero. A što si ti rekao, što se tiče Zaki, ja mislim da on i dalje u svoje glave misli da je on dvostruki šampion i da nema tu dalje. Tako da, Zako, loš si postao. Ja ne znam što ti... Mi čim smo vidjeli da ti igraš u ekipi. To je gotovo, brate. Pa ja sam te pobeđivao, sam bio level 8, dođe mi pobedite. A šta sam uradio sve? Pa ti ne bi verovao. On je rekao da više nikad u životu neće igra protiv mene. Eto, došli smo do kraja ovog Disordeta sa mnom i sa Novketom. Novke i ja se u mnogim stvarima nismo složili. To što on sve rekao različito, nemojte ga slušati, ne zna on ništa, on je samo neki YouTuber, nije on nikakav igrač. 2200 L, 300 na Faceitu, to ne vredi ničemu, bacajte u đubre. A pazi, kad sam ja kao YouTuber došao do 2200, koji inače ne može da stigne da igra Counter. Ja ni ne igram Counter ovako, znate vi koliko ja više vremena imam u premijeru i tamo nego u Counteru. I ako sam ja stigao do tog nivoa, onda nema šta da mi neko dođe u chatu i da mi napiše Novke, nemaš ni pojma da igraš. Šta pričaš? Ništa, vrati. Nisam ti čuo svakako. Ne, nisam rekao da se čuje. Aj, samo ugasim kameru. Ćao ljudi. Ćao.